Škola nam je fenomenalna, lepa škola, ima i salu za fizičko, i dvorište, i igrališta, svakakva. Tako da, to sad, decu kao decu, znate šta je tragedija? Bila tu fudbalska utakmica, evo samo jedan događaj ću da vam kažem. Fudbalska utakmica, posle fudbalske utakmice, obavezno ispred prodavnicu se pije pivo na basamak, što kažu. I ja kad sam pogledao od 33 njih, 21 neženjen. Žive ovde u selu. Žive ovde. I ja kažem, pogledajte, vi me sad ste tu napeli to pivo da pijete, gledajte da će da sve ovo stane. Svako od vas 20, ajde, dajte ja, 20. Po ženu već ima 20 stanovnika više. Po dvoje dece, eto ti škola puna. I opstaje selo. To je najveća ta tragedija. Devojke ko devojke sve bežu grad. Ja imam dve čerke, one su pobegle u grad, ali vole da žive ovde, to su stalno. Imaju svoje potomke. Tragedija je, sela su izumrla, izumrla. Tragično je to što se tako događa. Ako država ne misli, sami seljaci koji su one mogli prestari, oni to ne može da pokrenu. Ja sam, da se vratim na mesnu zajednicu, koje god aktivnosti mesna zajednica pokrene, ja sam mnogo mogao više da radim, nisam zadovoljan svojim radom, iz razloga sledećeg, ako izdestujem neka sredstva da se nešto uradi vamo, ja sam prvi koji mora uzne kramp i lopatu. A u to što sam gro vremena da ja to na neki način dovedem do faze realizacije. Neće niko ništa da radi. Još ti se nemate smije. Podršku mladih? Ima, ima. Nemo kažem da nema, ali su nekako... Kao, manje aktivni. Manje su aktivni i sad ako neko istrči od njih da pomogne, oni kao da mu se smeju. Ja to ne razumem. A da li se desilo nekada na nekom sastanku mesne zajednice da dođe neki mlad čovek iz sela? Pošto sam ja... Makar da čuju te probleme. Samo se slušajte. Znači, pošto ja imam tri mandate iza sebe. U sva tri mandata sam drugačiju strukturu saveta mesne zajednice radio. Prvi je bio prvenac, pa sad ajde vidne ljude koji hoće da budu tamo u savetu. Drugi mandat sam, ajde sve stranke da budu zastupljene. Ajde, probamo to. Treći mandat sam formirao na taj način da svaka grupacija ljudi ima svog predstavnika. Pa sam ženu, što više iz rodne ravnopravnosti i tako dalje, iz udruženja žena Temštanka. Uzeo sam jednog omladinca, da i on bude predstavnik. I dalje da ne pričam šta sve, znači svako na neki način da bude delegat u savetu mesne zajednici, da te svoje probleme koje mi tamo razrađujemo prenese u grupi odakle je došao. To bude u početku interesantno, posle toga sve zamre. Ja sam čak pokušao, ajde da idemo pet članova saveta mesne zajednice, pa sam išao, ajde na devet. Pa da imamo varijantu, ajmo na 15, da vidimo šta sve da uredi, da li pametno, što manje ljudi ili što veći broj. Koliko ih sada ima? Na papiru 15, a od toga aktivnih 3, 4, 5.